Gospođo Panić, pored, da kažemo, ne pored redovnih aktivnosti, nego faktički u sklopu redovnih aktivnosti, ono na što se skreće pažnju u poslednje vreme jeste svakako preventiva. Koje su vaša, da kažem, koja su delovanja u Domu zdravlja po tom pitanju? Pa ovako, Dom zdravlja je koncipirana kao ustanova na primarnom nivou i samim tim u delokrugu rada Doma zdravlja ulaze i preventivne i kurativne aktivnosti. Kada je reč o preventivi, prevashodno zadatak zdravstvene službe u Domu zdravlja, svih zdravstvenih službi u Domu zdravlja, je da se negde bave znači, prevencijom bolesti. Kada kažem prevencijom bolesti, mislim na pre svega rano otkrivanje određenih bolesti koji uzimaju veliku ulogu u morbiditetu našeg stanovništva, pre svega znači, kardiovaskularne bolesti, zatim određene hronične obstruktivne bolesti, pluća i respiratornih organa i maligne bolesti, pre svega karcinom grlića materice, zatim karcinom dojke i karcinom debelog creva. U tom smislu se i određene aktivnosti i u zdravstveno-vaspitnom pogledu i u pogledu screeninga odvijaju u sklopu Doma zdravlja. I na kraju način utvrđuju se faktori rizika koji utiču na pojavu određenih bolesti i na neki način deluje se i savjetodavno, a i određenim aktivnostima da se te kažem, bolesti što manje, u što manjem obimu javljaju, jer zaista predstavljaju na neki način veliki zdravstveni problem stanovništva. Nije to samo u Pirotu, mislim na celu zemlju. Koja je sledeća aktivnost za koju se pripremate? Sledeća aktivnost koja dolazi gde je Centar za prevenciju uključen u velikoj meri i sve službe na kraju krajeva, to je nedelja dojenja. To je prva nedelja u oktobru koja se tradicionalno obelažava kod nas, deci zapravo, propagiranje dojenja kao, odnosno prirodne ishrane kao najboljeg načina ishrane odojčadi. I pre svega želja nam je da nekako mlade majke, buduće majke motivišemo da istraju u tom svom zadatku, a to je znači da pored toga što donesu na svet zdravo dete, da ga kasnije i uspešno odgajaju, a dojenje jeste na neki način ulaganje u budućnost i pre svega u zdravlje deteta, pa i zdravlje majke, možemo da kažemo. Takođe je oktobar i mesec zdrave ishrane, pa u tom cilju verovatno će se Centar za prevenciju uključiti i u ovo obeležavanje ovog meseca. Još uvek nismo se dogovorili kako će to da se odvija, ali verovatno kroz određene radionice, kroz predavanja koje su sa stanovništvo, kroz školski rad u školama, na neki način propagiranje zdrave ishrane. Vi ste, nadovezat ću se da kažem na ovu temu, vi ste i rukovodilac škole za trudnice. Šta škola podrazumeva i kako se ona realizuje? Pa ovako, škola je koncipirana na taj način, pre svega njen cilj je zapravo bilo, to je očuvanje porodice, prevashodno, znači, odnosno odgovorno, na neki način odgovorno roditeljstvo. Naš zadatak je kroz školu da budućim majkama na neki način damo ta neka elementarna znanja, elementarne smernice koje će ih voditi kroz trudnoću i kasnije kroz roditeljstvo. Škola traje već duže vremena, mislim da je ovo peta godina od kako radimo školu, radimo svakog meseca u trajanju od 5 dana. Uglavnom je to prva nedelja u mesecu i praktično pokušavamo da tim, kažem, mladim parama, prevashodno budućim mamama i normalno moramo to da uključimo i očeve, znači kao jedan par odgajanje od tako deteta, kažem, damo smernice kada je trudnoća u pitanju, kako da najbolje prođu taj period kroz trudnoću i najzdravije, da tako kažem. Zatim,
da na neki način ih oslobodimo onog pritiska porođaja koji uvek postoji kao jedna nepoznanica za mlade roditelje i uvek taj strah vrlo često optereće nekim koferom tuđih iskustava kroz ovaj raniji period, da ih na neki način pripremimo za taj ovaj čin i oslobodimo tog balasta tuđih iskustava, da to bude zapravo njihovo iskustvo i potkovano nekim naučnim znanjima. Zatim kasnije da se praktično na odgovoran način odnose prema ovaj, uzgoju deteta, odnosno odgoju deteta, da praktično ne rast i razvoj deteta ne posmatraju kao samo kroz zadovoljenje njegovih fizioloških potreba, već sa jednim vrlo širim aspektom, znači to je zadovoljavanje psihičkih, emocionalnih potreba, jer taj period negde do 3 godine za dete je najdragoceniji i to je nekako ulaganje u budućnost ovaj, deteta, jer kada izostanu tu ovaj, ta podrška koju roditelji treba da pruže svom ovaj, detetu, pre svega govorim ovde o nekom psihičkoj podrški, kasnije to se itekako može odražavati na njegovu sigurnost, na razvoj emocionalne inteligencije, socijalne sigurnosti i mnogo toga. Tako da prevashodno naš cilj je da kroz različite aktivnosti, kroz smernice koje dajemo roditeljima, ih naučimo zapravo odgovornom roditeljstvu, nekim tim osnovnim principima, da zaista odgovorno pređu ovom zadatku, jer je to zaista jedan veliki zadatak za roditelje, posebno za roditelje koji nemaju, kažem, dovoljno iskustva u ovim problemima. Postoji dovoljno interesovanje budućih roditelja za ovu školu? Pa samim tim što evo 5 godina uspešno radimo, ja mislim da postoji. Evidentno je da postoji pad nataliteta u našoj ovaj, opštini, ali ono što je meni drago da u priliku svake škole kada koje održavamo imamo sve veći broj ovaj, trudnica, donekle to je možda i priznanje našem radu, dosadašnjem radu, a s druge strane mislim i zainteresovanost zaista roditelja da budu uspešno u praktično ulozi koje ih očekuje u budućem periodu. Pričamo i uporno i pominjemo roditelji iz razloga što su očevi sve više uključeni upravo u taj proces. Koliko su zainteresovani i oni za školu? Ja moram da kažem da sporadično dolaze ovaj i očevi, u svakoj grupi imamo po nekog oca, možda je to zato što su oni zaposleni, škola se uglavnom vodi u prepodnevnim satima, tako da nisu uvek moguće da fizički prisustvuju, ali dosta su zainteresovani i pokušavamo zaista da i njih nekako motivišemo da se uključe ovaj, u rad škole. Mi posudimo skromnim ovdje mogućnostima, pre svega prostornim, za neki veći broj ovaj, ljudi koji bi mogli da prisustvuju u školi, ali eto, ja kažem, sa ponosom kažem da zaista u svakoj grupi imamo po nekoliko ovaj, muškaraca koji dođu i zaista aktivno učestvuju u celoj našoj priči. Kada pominjemo interesovanje, vratit ću se i na onaj početak kada govorimo o preventivi. Mi pratimo Centar za prevenciju, dosta je aktivnosti, uvek se obeležava, bilo da je nedelja zdravlja ili kao što kažemo mesec zdrave ishrane. Koliko postoji interesovanje građanstva za ovakve akcije, za ovakvu vrstu predavanja? Pa, moram da priznam da na neki način veliko zapravo zalaganje ljudi koji rade u Centru za prevenciju natira ljude, da tako kažem, ajde možda malo sam upotrebila grubu reč, da se odazovu ovim pozivima. To je zato što mi još uvek mislim da svest naših ljudi nije na tom nivou, da još uvek shvatamo zapravo zdravlje na neki način, ne shvatamo zdravlje kao privilegiju, već kao nešto što je to nama prosto dano i čovek se drugačije ponaša kad je zdrav, drugačije se ponaša kad je bolestan. Verovatno i samo breme života koje je prisutno među ljudima, loše socijalne uslovi života, loš standard, preokupiranost nekim drugim problemima, negde zanemarujemo praktično ovaj zdravlje, što sigurno treba da bude pre svega prioritet, ali imamo uvek određeni broj ljudi koji se odazivaju ovakvim akcijama. Sigurno tu i vi kao mediji odradite veliki deo stvari u smislu da
se ljudi obaveste u tom da postoje ovaj takve akcije i odzive, da tako kažemo, neke u granicama očekivanog za neke naše prilike.